20 metara graničnog pojasa između Srbije i Mađarske je jedini prazan prostor na novoj saobraćajnici između Bačkih Vinograda i Ašot Haloma. Nije u pitanju nemar izvođača, već prostor ostavljen za izgradnju novog graničnog prelaza između dve zemlje, koji će biti od velike koristi svima iz ovih krajeva u toku leta kada je velika gužva na prelazima Horgoš i Kelebija, ali će i novo asfaltirana ulica Muškatla olakšati život građanima koji tu žive. Nagyon sokat jelent ez az útna, hogy mink itt vagyunk közel, nem volt nekünk a nagy probléma, de nagyon rossz volt az út, és sokat kellett javítani. Írnak a gyerekek is iskolába rendesen menni biciklivel, nem kell nekik sárba, vízbe menni, hát nagyon fontos volt ez az út. Ez az útnak nagyon örülünk, hogy meg lett, mert nagyon ingoványos volt, sok víz, meg sár volt. De mióta megvan, azóta úgy hajtanak ezek a motorosok, autósok, nem veszik figyelembe, hogy sok gyerek megy itt az iskolába. Izgrađena ulica u Bačkim Vinogradima, kao i ceo projekat, rađen je po standardima propisanim od strane Evropske unije, koja je sufinansijer projekta. Put je dugačak 1650 metara, a vredan nešto preko 30 miliona dinara. Nadam se će država imati sluha da otvori granične prelaze, naravno ne zavisi od jedne države, zavisi od obe države, ali na nama je da uradimo ono što smo sada i otvorili, danas uradili, a to je izgradnja infrastrukture. Mi smo kao grad, verovatno po finansijskom obimu, učestvovali ovdje do sada kao jedan najznačajniji IPA projekat, dakle sa 30 miliona dinara, od kojih ćemo 23 miliona dobiti nazad na proleće naredne godine kao refundaciju, kao sopstveno učešće, svakako učestvujemo sa blizu 7 miliona. I to je jedan put kojim mislim da možemo u perspektivi planirati dugoročno rešavanje nekih drugih infrastrukturnih problema u gradu. Ulica Muškatla izgrađena je u okviru projekta pod nazivom Izgradnja puta i potrebne infrastrukture između Bačkih Vinograda i Ašot Haloma. Ovaj prekogranični projekat vredan je skoro 1,4 miliona evra, a podrazumeva izgradnju puta koji povezuje Ašot Halom u Mađarskoj i Bačke Vinograde u Srbiji, izradu planske dokumentacije za biciklističke staze na teritoriji grada u dužini od 25 km, kao i izradu idejnog projekta za objekte budućeg graničnog prelaza. Biztos, hogy meg lesznek ennek a gazdasági, turisztikai előnye is, hiszen azt mondom, hogy Szabadkáról Mórahalomra azért 22 kilométer lesz, nem pedig 40. Ulica Muškatla projektovana je za brzine do 50 km na čas. Projektant je Suprojekt, a izvođač radova Vojput. Rok za izgradnju puta bio je 45 dana.